Meštani Turice, Zlatiborske ulice, ulice Užičkih heroja samo su neki u kojima je problem sa rasvetom postao skoro svakodnevan. Sijalice nekada rade, nekada ne, a na pojedinim banderama nema ni sijaličnih mesta ni lampiona. Mnogo je dece koja neosvetljenim putem idu od škole do kuće, pa bi ovakve probleme trebalo rešavati što pre. Dosta se toga uradilo u posljednje vreme, ali sad da je dovoljno, nikad nije dovoljno. Pa neka radi, nekad nije sinkronizovano, razumete, neki stub radi, neki ne radi. Pa ulica Dušana Popovića vrlo često rasveta ne radi. Ne znam u čemu je problem, ali mislim da bi trebalo da se reši. Ima dosta dece u toj ulici, deca se vraćaju iz škole. Sistem javne rasvete kontroliše grad Užice. Sa 239 mernih mesta i 10.000 bandera sa sijalicama pokrivena je teritorija celog grada. Prošle godine za potrošenu električnu energiju iz budžeta je izvojeno 60 miliona dinara, koliko će biti opredeljeno i za narednu godinu. Najveći broj problema koji se javlja, to je prvo zastarelost i svetiljki i dugotrajno korišćenje ili upotreba ovih stubova, pa je potrebna su mnogo veća sredstva za navaljanje tih svetiljki. Dešava nam se često da jedan dan odradimo tu svetiljku koja je i da drugi dan ista pregori. Građani se žale i da se ulična rasveta ne uključuje u isto vreme u celom gradu. Uključivanje je ranije funkcionisalo preko RDS sistema, ali je zbog skupih delova za njegovu popravku odlučeno da se pređe na uklopne satove. Menjamo te uklopne satove tako da sada će sistem funkcionisati preko uklopnih satova i nadamo se da će do 2-3 mjeseca uspjeti se na nivou grada da se zamene svi uklopni satovi i da budu istovjetno i paljenje i gašenje. Polovina postojećih sijalica u javnoj rasveti je sa živom, a druga polovina su natrijumske. Trenutno se radi na zameni svih neispravnih sijalica, tako da u zimskom periodu ne bi trebalo da bude ovakvih problema, za što je izdvojeno 80 miliona dinara iz gradske kase. Inače, za održavanje celokupnog sistema rasvete iz budžeta se godišnje izdvaja 18 miliona dinara.